Dakle, ono što sam rekao, još uvek piše Ukrajina, rejon Volnovahe, Donjecke oblasti. A s druge strane, evo je zastava DNR. To je škola, ulaz u školu. Evo u školi, ovo je bio očigledno dečiji. Подождем, чтобы они уехали. Naravno, ovdje je poznato slovo Z, latinično, koje je karakteristično za zonu operacija koja se dešava ovdje blizu Donjecka. Tamo kod Kijeva vozila imaju oznaku latiničnog V. To su dve najpoznatije oznake, mnogo drugih oznaka ima, ali najpoznatije oznake su ta slova Z i V, latinično naravno. I ovdje kada vidite slovo Z, kada vidite slovo Z ovdje, to vam je jasno da je u pitanju vozilo koje je u vezi sa tom operacijom koja je u ovom delu okolina Donjecka Narodna Republika i Luganska Narodna Republika. Ovo je samo nekoliko kuće u okviru sela koje se zove Zaporožskoje. Ovo su ljudi iz DNR-a. Donose humanitarnu pomoć. Nema mlađih od 50 godina u ovom selu. Ovdje se nije ratovalo u selu, ali se oko sela ratovalo i to puno. Bar nam tako kažu, bar su mi tako rekli. Humanitarna pomoć se deli svim ljudima, dovoljno samo da pokažu dokument, bilo kakav dokument sa slikom, sve jedno da li je ukrajinski ili čiji god je da je. Hladno je, ljudi nemaju struje, vode nemaju, nemaju mobilnu vezu i mole nas da prenesemo poruku njihovima da su živi. A njihovi su, neko je u Mariupolju, neko je u nekom mestu u Rusiji, neko je u Moskvi. E sad, nastavljamo dalje. Ovo je sveži grafit napisan pre dan dva. Građani, za vas je rat završen. DNR, DNR. Ovo je relativno blizu naselje koje zove Granitno je. Ovdje je bio kontrolni punkt i, da kažem, odbrambena tačka ukrajinskih snaga. Tamo u daljini je to selo Granitno je, ili Gradić. Ovamo, u ovom smeru je Mariupolj, a ovamo desno je Volnovaha. Mi smo se vratili, bili smo nekih 5 km od Mariupolja. Evo unutra, sad sam ja prošao malo pre, da.
nisu im baš bili nešto uslovi. Eno, piše na vratima: Slava Ukrajini. Vreće su napunjene ne peskom, nego zemljom. To sam pogledao, između ostalog, zaštitna mreža gore da se za bespilotne letelice da ih ne vide, da ih vide što manje. Ovde rov, tamo prema dole. Ovde je neki prolaz dalje. Mislim da je ovo kao razbeg, da su vežbali verovatno ukrajinski vojnici. I to je. Očigledno ovo jako dugo ovde stajalo, s obzirom da su potpuno izbledele ove trake, maskirne trake. Tamo se vidi razrušene kuće od borbi. I to je to. U svakom slučaju, da okrenemo ovako. U svakom slučaju, sad se vraćamo nazad prema... vraćamo sada prema Donjecku. Morali smo da zaobilazimo sada Volnovahu, jer su Volnovahci ili Volnovahi još uvek vode borbe, ali mislim da ćemo sutra moći da probamo da uđemo tamo.